Velik pozdrav svima, moje ime je Kovalska i dobrodošli u moj novi video. Dobrodošli u Q&A, nismo se dugo videli, nismo dugo pričali ovako. Obično ste me pratili na Instagramu i tamo sam odgovarala na vaše poruke. Ukoliko me ne pratite na Instagramu, obavezno zapratite milica.peric. A danas vam odgovaram ovde u okviru videa na pitanja koje ste mi postavljali na Instagramu. Neću vas stavljati kome šta pitao, prosto želim da bude potpuno anonimno. I ja se izvinjam zbog haosa okolo, ali apsolutno nisam imala vremena da sredim sve, tako da ćemo danas biti ovako malo neuredni. Ali dobro, valjda da mi nećete zameriti. Neka pitanja su više malo za ženski kutak kanal, ali potrudit ću se da odgovorim ovde sve koliko je u okvirima, da kažemo, nekako mog života i moj životni update. Ali neke stvari specifično, koliko želite da vidite na kanalu ženski kutak, prosto pišite mi u komentarima, pa ćemo zajedno da odgovaramo i rešimo vaše probleme i nedoumice. Prvo pitanje je možda upravo više za kanal ženski kutak, ali da li Lazu interesuju knjige? Moj ima 18 mjeseci i još ga ne interesuju. Laze prve knjigice dobio možda 2-3 mjeseca i ja sam od tada krenula, bukvalno on nije imao pojma što se to dešava, šta je to uopšte. Ja sam krenula često da ga stavljam pored sebe i držimo tako knjige i gledamo, čitamo, pričamo. I on je prosto navikao da je to nešto jako zanimljivo, jako interesantno i on sada vrlo često imamo nekoliko knjiga, ne znam, možda 10 knjiga imamo različitih i on sada vrlo često kad mu je dosudno, on uzme i izvuče, donese mi i onda sednemo zajedno i pričamo o knjigicama, odnosno o stvarima koje ima u knjigicama. I mislim da je to nešto što on ima baš različite faze, u smislu da nekad mu je mega zanimljivo, nekad mu je mega dosadno, ali nešto što je konstantno od početka, od kažem 2-3 mjeseca, bukvalno stalno mu pokazujemo i mislim da baš voli da čita. Zašto si odlučila da smršaš i kako se sada osjećaš nakon par izgubljenih kilograma? Ima nekoliko pitanja vezano za dijetu, ali ajde sad da ih ne tražimo posebno. Odlučila sam da smršam zato što sam ceo život bila mršava. Ja sam visoka 173 i došla sam do toga da sam u jednom momentu imala 75, u jednom momentu sam imala čak 78 kg. I bila sam jako troma, neaktivna i to me jako nerviralo jer ceo svoj život sam provela aktivno. Ja sam plesala, često sam išla na različite sportove, aktivnosti, stalno sam bila aktivna, šetala sam i u jednom momentu sam imala 57 kg. Znači, pogledajte koja je to razlika, bukvalno 20 kg na moju visinu. Naravno, mislim da sam sa 57 kg izgledala anoreksično, ali generalno taj moment da sam ja bila neaktivna i troma me je najviše nervirao, ne čak i toliko fizički izgled, jer meni stvarno nije bilo nikada sramota da odem u kupaću na bazen i sve, znači kako god da sam izgledala, baš mi bilo briga, ali mislim da me taj moment gdje sam ja bila troma i gdje nisam mogla da uradim stvari koje sam zamislila, da me to najviše psihički ubijalo i odlučila sam da to promenim. Naravno, i kada smršate sve prosto, koliko god da volite vaše telo, čak i kad ste debeli i kad vam nije problem, govorim iz svog nekog iskustva, ipak kasnije kada smršate budete mnogo srećniji i zadovoljniji svojim tijelom, imate mnogo veće samopouzdanje. Šta radi Laza? Laza je trenutno u vrtiću. Kako si, šta ima? Evo, brate, dobro sam, nema ništa. Planovi za leto? Nemam nikakve planove za leto. Mislim, voljela bih da odem na more u Grčku, ali prosto nije sad, ne znam, nije nešto pretjerano isplanirano. Da li ćete ti i cilj doći nekada u Kragujevac? Ovo pitanje da li će doći negde, apsolutno ne želim da odgovaram, zato što smatram da su bez veze. Jer ako budem dolazila, podelit ću to na mom Instagramu, ukoliko je neki festival ili neki događaj koji me pozove i želi da ja dođem, ja ću tamo doći i najavit ću to definitivno kroz svoje kanale, ali ovako da li ću doći, ne znam ja šta, random, turistički, prosto ako idem turistički, ići ću turistički, neću to deliti na sve strane. Da li ćeš snimiti nekad kako vežbaš i spremaš zdravu hranu, kao što je bio Daily Fit Challenge 30 dana? Ovo sam razmišljala da radim na TikToku, zato što sam stvarno promijenila dosta svoju ishranu i dosta vežbam u posljednje vrijeme. Naravno, to su vežbe od nekih youtubera koje pratim, kao Grow With Joe, Cloeting, Healthista kanal itd. I zaista su postali deo moje rutine, tako da možda, evo, pišite mi da li želite da vidite to na TikToku. Da li si zadovoljna svojim izgledom? Trenutno je. Ja sam, ima još dosta toga da se radi i ja bih želala da
zategnu svoje tijelo, posebno više kože posle trudnoće i porođaja, ali dobro, polako, polako, malim koracima. Često sanjam jednu curu koja mi se sviđa, pa me zanima šta misliš, je li to možda neki znak. Što se tiče snova, ja jako malo sanjam, a ono što sanjam je uglavnom neka moja podsvest i nešto o čemu mnogo mislim u neko posljednje vrijeme. Kada nekoga sanjam, znači da sam o toj osobi baš mnogo mislila i da sam baš mnogo razmišljala i ja ne shvatam snove kao neki znak, ja shvatam snove kao neko, da kažemo, opterećenje u smislu, ne negativno, a nego da si ti opterećen tom osobom u smislu da mnogo, mnogo razmišljaš o toj osobi. Ja bih shvatila to samo kao znak da ti se ona baš mnogo sviđa. A da li znaš koliko jak računar će biti potreban za Sims 5? Iskreno ništa nisam istraživala o Sims 5-ici, tako da apsolutno ništa ne znam. Kako je Laza prestao sa dojenjem? Ovo je bilo vrlo spontano, na moru je prestao da sisa zato što je dobio stomačni virus i posle sisanja se ispovraćao i više nije hteo da sisa. Snimam kako Laza priča. Ja se trudim da Laza ne eksponiram toliko i kada ga slikam i snimam ili šta god, to se dešava ponekad kada nešto želim da prosto imam neku svoju memoriju, odnosno da imam negdje zabeleženo neki događaj sa njim. Ali trudim se da ga baš i ne snimam i ne eksponiram jer prosto danas sutra on će odrasti i ići će u školu i možda će ga deca zezati ili nešto i ja to prosto ne želim. Želim da ima normalan život koliko god da je to moguće, ukoliko jednog dana odluči i onda se bavi ovim, onda ćemo da se snimamo zajedno. Da li će biti neki Sims video? Ne znam, ja se nadam da ću uskoro, moja neka želja je da se aktiviram po pitanju videa i snimanja na ovom kanalu, tako da svaka podrška bi mi dobro došla, ostavite obavezno like. Ali, eto, vidit ćemo koliko ću ja to moći da uradim. Da li si čula da su izbacili Origin i prebacili se kompletno na e-app? Nisam čula, tj. Jesam čula, ali nisam istraživala ništa o tome, tako da sljedeći put kada pokrenem Sims mislim da će mi trebati mnogo edukacije da se saberem gdje se šta nalazi. Kako ti se čini iPhone 14 Plus? Ništa nisam rješavala, ništa nisam gledala vezano za iPhone 14, trenutno koristim 13-icu i jako sam zadovoljna i ne planiram da promenim telefon. Generalno menjam telefon na 2 godine, tako da mislim da će 14-ica biti preskočena. Tvoje mišljenje o raspadu Balkan Info? Generalno mi je jako tužno kada se nešto veliko izgradi i kada je potreban tim ljudi da tako nešto veliko izgradi i da se onda na kraju svi raspadnu. Doživljavala sam to nekoliko puta i uvek mi je bilo tužno, čak i kao učesnik i kao posmatrač. Uvijek mi bude tučno kada vidim da se neka ekipa raspadne. U čijem podcastu bi želala da gostuješ? Ima nekoliko podcasta koje pratim i koje bi voljela da budem gost jednog dana. Voljela bih da budem deo Budcast podcasta, šalim se. Sad ne bih možda mogla biti fizički deo toga, ali to mi je jednako baš jako zanimljiv podcast. Ali ovako što se tiče, generalno, najviše volim da slušam Pojačalo. Uglavnom pustim kada nešto radim, volim da slušam neke interesantne ljude i to je nešto što najviše slušam. I planiraš li opet snimati Sims 4? Iskreno, da i ne, zato što mi jako mnogo vremena oduzima. Iskreno, nemam toliku zaradu od toga, a trenutno mi je zarada jako bitna zbog deteta i zbog svog života. Prosto promenili su mi se neki prioriteti u životu. Tako da bi mi jako teško bilo da se aktiviram da snimam, ali voljela bih. Znači, nije da ne bih voljela, voljela bih, ali prosto situacija je takva da ne znam da li ću moći. Tako da svakako ću se potruditi, pa ćemo vidjeti. U svakom slučaju, hvala vam puno svima na pitanjima. Ukoliko, kao što sam rekla, ukoliko me ne pratite na Instagramu, obavezno me zapratite milica.pjeric. Ukoliko me ne pratite na TikToku, milica.kovalska, zapratite me i tamo. Potrudit ću se da budem i tamo aktivna. Potrudit ću se. Pružite mi podršku. Hvala vam mnogo na gledanju i vidimo se u nekom sljedećem videu. Nadam se da neće proći nekoliko mjeseci do sljedećeg videa. Hvala vam puno. Bye! Nije sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.